Dobro jutro, dobar dan, dobro večer želim svima vama. Ovde vaš domaćin Filmadžija, tako je. Ljudi, odgledao sam jedan prebrutalan film. Ne znam da li znate, da li ste svesni da Godzilla je u stvari japanska proizvodnja. Prvi put Godzilla se pokazala u Japanu, ne u Americi. Amerikanci su preuzeli, da kažem, tog lika i počeli da rade filmove o Godzilli. Ili ti, kako Japanci kažu, Gojira! E sad, ono što je jako zanimljivo jeste da ove godine na Netflixu već izašao i premijera je odavno bila, Godzilla -1. Normalno, ja kada radim recenziju filma, ja vas prvo zamolim da odete, da odgledate film, pa tek onda da dođete da slušate šta ja pričam o filmu. Molim vas prvo odgledajte film, pa onda dođite da pričamo o ovom filmu Godzilla -1 ili ti Godzilla -1. Godzilla -1 znači čovečanstvo vodi za 1 bod. 1-0 za nas, jel? Sam naslov kaže da Godzilla gubi na kraju. Što je veoma zanimljivo, a ceo film je rađen na japanskom, naravno. Preporučujem da gledate. Pratimo priču vojnika koji je bio u Drugom svetskom ratu na strani Japana. Japanac je u pitanju, jel? I on je bio pilot, ali ne bilo kakav pilot. On je bio pilot samoubica. Da, on je bio japanska kamikaza. Međutim, njegov avion je imao kvar, pa je morao da sleti u bazu. Morao je da se odvoji od svoje, da kažem tako, jedinice koja je išla da ubije Amerikance tako što će da žrtvuju svoj život i padajući u taj nepovrat, u svoju smrt, tako su pokušali da pobede Japanci. Mislim, zvuči glupo, ali istinito. Međutim, njegov avion je imao neki kvar i da ne bi bilo problema, što je jako čudno i komično, jel? Ali da, oni nisu mogli da stignu do cilja, tek tako, morali su da lete dosta dugo, pa je on brže bolje izašao iz svoje čete, to jest iz te leteće formacije, kako bi popravio svoj avion. Tu gde je sleteo, ljudi su jednostavno pokušali da mu pomognu, da srede avion kako bi se on vratio nazad, međutim, s avionom nije ništa. Neko se usrao u gaće. Uplašio se čovek, što je naravno i ljudski, razumljivo je, jel? Te je jednostavno ostao u toj bazi da prenoći. Međutim, kasnije, baš to veče, ko se pojavljuje? Gojira! Godzilla se pojavljuje, tako je, i ubija sve u bazi, ostavljajući njega i samo još jednog glavnog mehaničara. Ono što je jako interesantno u toku ovog filma, pomera emocije. Ne radi se samo o Godzilli, nego mi vidimo kakav je život bio tokom, pa čak i posle Drugog svetskog rata u Japanu. Bilo je veoma teško, znači počinjemo da razumemo i te ljude, jel tako, koji su bili na strani Hitlera. Ono što mi je bilo isto veoma interesantno jeste što se pojavljuje žena koja nema veze sa njim, drži devojčicu, bebu, koja nema veze sa njima svima, jer pronašla ju je, ostavljenu, verovatno su roditelji preminuli i beba je ostala, nije imao ko da vodi računa o njoj, te tu se pojavljuje i ta neka komšinica koja je izgubila svoju decu, pa svoju brigu nekako prenosi na tu malu, pokušavajući da pomogne toj ženi i tom vojniku koji su se sada udružili kako bi hranili to dete. Međutim, negoduje sve to kroz ceo taj život, pronašao je novi posao i kada mu kažu, a to ti je žena i to ti je dete, on kaže, ne, to nije moje dete i to nije moja žena, i onda on objasni o čemu se radi, ali opet žive zajedno, on joj daje novac i. Naravno, kroz film mi vidimo da su oni u stvari zaljubljeni. To jest, ona definitivno u njega, ali on nekako prigušuje svoje osjećanja. Zbog onoga što je doživeo u ratu, zbog one sramote, vi znate da Japanci, njima je čast sve, on je izgubio tu čast kada je pobegao od svoje dužnosti kao kamikaza. Nažalost, on pokušava, i stalno je u ratu, sanja non stop te neke sitnice, te neke stvari, Godzillu isto tako, jer taj napad je za njega ostavio veliki utisak, dok se Godzilla posle toliko godina ne pojavi ponovo. Ovaj put u mnogo većem izdanju.
čak i Amerikanci objavljuju tu neku priču da se nešto čudno dešava. Verovali ili ne, vojska je tada u Japanu regrutovala ribare i te neke stare vojnike koji su bili u ratu. Naravno, to je bio jedan od najplaćenijih poslova tada posle Drugog svetskog rata, gde su oni čistili more od mina. Imali su mogućnost da pošalju tu neku, da kažem, malu floticu tih mornara da istražuju deo mora ako se desi nešto kao što je Godzilla, jel? Kada su ih poslali, naravno, ovi su uvideli da ne mogu protiv Godzilla. Godzilla je, regeneriše se, šta god ti da uradiš Godzilla, nju neće ništa biti. To je ogromno čudovište, svi znate šta je Godzilla. Inače, ovaj film je dobio nagradu za najbolje efekte u filmu ove godine. Znači, godina je, pa već smo sad u juni mesec, ali kada je film izašao, to je bio 4. mesec za neki, ljudi, onda možete da zamislite koliko je dobar film, koliko su dobri efekti. Ja sam baš zato hteo da odgledam film, da vidim kakvi su to efekti. To je stvarno tako dobro urađeno. Samo u jednoj sceni sam ja primetio zeleno platno, ovo sve ostalo je tako lepo urađeno. Čak ta eksplozija Godzilla kada je uništavala ceo grad, pa ta neka kao atomska eksplozija, bože, kako je to dobro urađeno, ljudi. Pomerilo mi je emocije, mnogo me dodirnula ta mala devojčica u filmu koja raste vremenom. Ako niste gledali ovaj film, ja vam preporučujem od srca i toplo da odgledate ovaj film, jer film je prebrutalan. Kao što sam rekao, pun je emocija, pun je akcije, pun je te neke priče, pun je te neke istorije za koju mi ne znamo, a možemo kroz ovaj film da naučimo, barem taj neki mali deo. Inače, ja obožavam Japan, kulturu, obožavam japanske automobile, sam posjedujem jedan. Baš preporučujem ovaj film, jednostavno mnogo me iznenadio i jednostavno počnemo kao ljudi međusobno bolje da se razumemo kada vidimo kroz šta je ova druga neka nacija prošla u Drugom svetskom ratu. Iako su bili na strani, da kažem, zla, jel? Nikome nije bilo lako, ne ponovilo se. Ali Godzilla je razbila i sam završetak filma, ja verujem da ćemo imati drugi deo, siguran sam da ćemo imati drugi deo, tako da u svakom slučaju preporučujem, znači film je dobio nagradu za najbolje SF efekte, jednostavno ja sam oduševljen. Hvala vam što ste bili u ovoj epizodi. Recenzije i preporuka ovog filma nisam želeo da dajem previše detalja, zato što stvarno je film 10 zvezdica od 5 i ne želim puno da vam kvarim ako niste gledali film. Probio moja očekivanja, uopšte nisam mislio da će tako nešto ispasti, ali Japanci znaju šta rade. Subscribe, like, shareujte ovo, da čuješ što više ljudi, da vidiš šta ja ovde radim. Gledam neke na TikToku i pričaju o filmovima i uzmu 2 minuta da preporuče neki film. To je smešno, brate, to je smešno. Ja se baš trudim oko svog kanala i pokazujem kvalitet. Pokušavam da odgovorim na svaki komentar koji vi ostavite. I ostavite komentar i recite mi šta vi mislite o ovoj japanskoj verziji. Naravno da japanska verzija je i originalna verzija, ali ova nova japanska verzija o Gojiri ili ti Godzilli, šta vi mislite, kakav je film, da li ste gledali, ja sam uživao. 2,5 sata traje film, znači vidi, ostavite komentar, molim vas, i da, prepoznajte kvalitet, ja to i pružim, jel? Like, subscribe, share!